Da, mi imamo jedan princip koji držimo. Bili smo igrači Crvene zvezde i želimo da Crvena zvezda živi i posle nas. Kao što oni sigurno žive za nas, su živjeli u onom vremenu nekom. I mi ne biramo ni mesto, ni vreme. Tamo gde nas pozovu, mi pokušavamo da napravimo najbolji moment, kad je to najzgodnije da se uradi i da jednostavno ti ljudi koji su navijali za nas u tom vremenu, ipak nas vide jedan put i žive. Tako da moram da vam kažem da je to stvarno jedan pravi događaj i za mene kao čoveka koji mi, kad mi tako navijači prilaze i kad su pored mene i kada pričaju neke stvari koje su vezane za moju igračku karijeru, nekako vam je puno srce. Jer vidite ipak da vas narod voli za ono što ste radili i poštuju to što ste radili.